Ali crni valj. Pa bilo ovo je puno deca. Pa momčetije, pa devočetije, pa stari ljudje, pa ne. Pa ovo tako da bi Boži klupa dola na nešto, ne zdeko da bi sinu da te radijacije klupa. Puno ljudje. Nema, ja sam nastroz. Nema ovo izgor, nema nikak. Sve to je sve početio. To je pomrelo, to je sve se ljudje. A turisti vi ili ima bako? Pa ne znam, još i ne nema. Ali prode kolava poviš ili pomanje? A ma prode, ako naborimo neku da se zagnitu. Prode ona, ne, ono nosi to dali, ne supreći dala. O teka selno nosi na gore na dole, kude idu, po babin zubridu, kude li idu, ne znam. To je stalno, ali ja kad zovem sine, vijeko ću zberenu. Reko, dilinkini koji, dinkini, velim, ama bre, ne može ovaj njiva da se ravnja s ovija bre gore svoj zjavi stoj. Gledni kako ono opet skušao, pa kamenjak, pa... Brdovito. Pa vrljak, a ovo gledaj kvaja njiva bre, ne može valjda... Ravnica. Da, valjda ona da će više da iznese nego kako ono. Oni sve jednako klasi to je to. Tako sam ja bilo. Oni dodiče da uzme ovoj moj valugu. Da i se čuo resi, da i se čuo topole, da i se čuo ima rep slivice gore. Da ga uzmu, da ga navezu iz njivete sa zemljutu, da u neteru daleko da se ne maju gde treba ovde će poviše tu radi stare. Pa posle se dosetim. E, našli im ovije berilovčine posredo reci da razvoze, a on čovjek reče, ovo će da plati. A ovoj šibutu što će se ču, mi ću reći dobro se čemo i će isteramo i to si za tebe. Ja i mesto to si za tebe, samo da ga navezu, a tu uz da mi plati. Posla nije. Zato bolje što mi ne prati na ovu tijeku. Samo bi ti raskopali? Pa, samo bi mi naprili rušva i da mi razvale i kočinu i da mi se ču slivice. Velim, ja se je tam ima da putakan oreštak, on ja oreštak i od ovoj krndak. Ovdje je se nosi sa brapa, lok pred vratom. Pa si rekao, uzet 4000 da se uznem brašno, to je za mene dosta i ne da si kupujem. Pametno zboriš, bako. A niče da mi tu i prpljaju. To ima da praje rušve tu, da guraju, da gromaju, da vraće. S bundožeri se. A vada ima tu i od gore što se podelu gradine i vodenicova. Oni to je da nameste. Cevi bitonski, od ovdje to da sprovoda vaditi do vodenicu tu gore. Pa tako da ga navoze, ali nema gde voda kad izlazi. E, posle što se sasetim od vodenicu tu da sprovedu vodu u reku tu tam. Ta manje da ju ubedi koštu cevicu, a vadu ne smije da se trpaju. Te takvot. Oni mu te zapare, a drugi praje, to si praje samo kao bolaci. I tako. Pa čuvate li se u vrtu poviše, ostarešimo po 40 godine, nema. Ne žene se, a? No, nema tu i ženi ljubata, to je slovno. Reži se, priđi da se smo, to mlađe. Kada stareš, ko će ti dobiti? A sad, baš tanaču, želim kako zapljes. Gde mi ti je? Ono ti ja je, Bora. Ovdje na babu Milevku, no ona je iz Vrtovci, pa smo rodnine nekoga. Pa znam, kad pomožemo, pa se snajdemo, mi pričamo, sve završimo priču. Niti idemo negdje, niti se vidjevamo, ni ništa. Tekako, pa, tako, čuvajte se, čuvajte. Evo, nije dole, ne znam da što. A vi su jako bili dobri. Svi ti su bili, kako su bili gazda, mi se ne su odnosili da biju šeguna. Prosti, jevelim, da Bože, ne možemo mi teka. Mi smo siroma jako, a ti su gazda. Nemojte kao ovdje da greš. Dako sam ja gazda, ja ne mogu bez siroma ni ja. El tvo, ja, dako sam gazda, tvo, ja nemam ono negdje u siroma, to ga najdeš. Pa tad ja sam gazda, poknem siromatom i da ne sporam botetam i ništa. A ono da su svi gazda, ono neće vidjeti da mu niko opada na sve. Jako su bili dobro. Oni su pa bili. I sad si na dole su ga vivo kad mi nije nemoš. A ono kad je
čovjek je loš i dok su ono toliko ljudje ne priču u njima. Da. Nisu dobri ljudi. Neko su dobri. On će ti zajmi, ako potražiš pare, će ti zajmi, nema on da te pituje. A kada će mi dodeš, a kada će mi voj. Jo, te daj imaš ovo. Ti da imaš odmah da ti ne bi mi se razivio. Ja vidim obrču sam dekola. Ide te u crvenu nu jaknicu. Ja pa rekao, moja ta soda nude vratom u crvenicu. Ono ima još dve. Boš ko to ti se hvali, to ti ima se hvali, to hvali. I ona ono jaka, i ona to hvali. Stidljiva, ne su kako sad gdje ta odnešena. Oni stidljivi, stidljivi. Ali su u nam bi mi potrebali. Vlašan je to, je mi. To je tvoj. Ta cica sad i ona ne radi, pa gdje će radi kad ne može. Ona na ogradu mu se navali, pa si pričamo. Ona idu na vam, pa se vrnu, pa tu stanu pogledu. A ja kako što sam se mučila, ja sam očanjena. Ja rekao, ej bre deca, pa ko vi mučite se, šetate tu. Oni babo, bako, muči ni nešto. Muči, jela vam, rekao, ja ne mogu da odim, ako vi nešto interesuje. Jela te, ovam pri babu. Onazad mi raše, navde, navde, pa da još tam. Pa su boš ovak lepo pričala, pošla za babim zubom. Skola. Pa pričaše, pa će me slimuju. Pa babo, mi će ti sliku da je Hacko izjebala. A vidiš ti, on onako znao, velim da čovjek nikada se nije. Hacko, e, on im mnogo tek vike kod vas. Sliku vaše, babu tu sliku vaše. Pa će da du slike, djavola nema. Ete, posle Milunko, a za tebe ima slike, ima jedno, ima drugo. A za Acka nema, bili ste zajedno. Rekao on nikad zajebava i epa za to za njega nema. I pričaše i babo ovak, babo onak, sto vaše, bro, najdete. Sto vaše, pa mislimo. Posle, kad na drugu partiju mu nuše, 3-4 mjeseca je, mora pomalo kod nam. Ona pa idu. Pa se obrnušom, gdje stanušom, no nije putak naše gore, gdje nosi ti obrča. Pa mamole i slaze, nekakvi sturaju odzadi iz djeti kad sturaju, slaze vreve, vreve. Ja gleda, pa, hej bre deca, ko se čudite tam? Ono oni bili. Bili me videli pa pri plevnju tu i tam gledu, a ja ne znam za kvo. Ali gođa put ne pituju za babin zub, pa opraviš čovjeka kod ne znam. Oni bili uzeli sine kilo ulje, pa uzeli onoj kozerbe 3-4, pa pomaranđe, pa limonje i ne znam kvo, još neko, pa celu kutiju. E pa rekao, Atko, ne vidiš kako, ne kaj spada. Babo, mi će te posjetimo, živi si ti, a ja siroven za decutu, pa velim što me veli babo. Ono takvo je sreće, na koga kako je, rečem. Vole, živi si ti, mi će, pa da te posjetimo samo ako te vidimo. Pa velim dekama, pa babo, kako ti sama, pa kako ti babo drva, pa kako, koji ti unosi. Pa rekao, na koga si ne treba ti, ja ti unosi. Oni se smeju povali, lele babo, i ti si interesatni. Rekom, mi ćemo na teranu. Ti će mi ideš na gore.